kraj godine rezervisan da se prisetimo prethodne i da poželimo želja koje će se ostvariti u novoj. I mi obećavamo da ćemo biti bolji. Ja lično u odbojci. I ne zaboravite da se dobro zabavite, dočekate Deda Mraza i zujite svuda. Ume li Deda Mraz da zviždi? Ako ume, šta najviše voli da zvižduće? Najviše ume da zvižduće pesmu o pahuljicama. Koju melodiju možemo da sviramo ili pevamo snijegu da bi padao jače? Deda Mraz, he, Deda Mraz. Uz koju muziku se najlakše pravi Snješko Belić? Pa ja mislim uz Jingle Bells. Meni za praznik uvek dolazi rodbina i stalno me zapitkuju šta ću da budem kad porastem. I šta im kažeš? Pa svakom kažem ono što želi da čuje. Baki da ću biti doktorka, tetki da ću biti profesorka, a stricu da ću biti advokat. I kako ćeš sve to da izvedeš? Pa lepo, postaću glumica, pa ću malo da glumim advokata, malo doktorku, malo profesor. Znaš šta, ja mislim da to tako ne ide, ali ajde pitat ćemo glumca Andreju Miloševića. Dobar dan, Andrej. Dobar dan. Šta ste želeli da budete kad ste bili mali? Fudbaler. I onda sam kad sam bio mali ovako oko Rastko, a i kao on, onda sam trenirao sam fudbal u jednom fudbalskom klubu koji se zove Sutjeska. I onda sam tako ja trenirao, međutim, eto, na kraju sam postao glumac. Da li vam nekad na proslavama traže da odglumite nešto ili imitirate nekoga kako biste ih zabavili? Uvek mi traže, kad god odem na neku proslavu, oni mi traže da nešto imitiram ili da nešto smešno kažem. I onda postoji ta rečenica, stalno koju mi glumci onako pominjemo i govorimo kad su te situacije u pitanju, je kaže glumac, kaže nešto smešno. I to nas nervira malo i tako dalje, zato što mi mnogo radimo i onda kada su te neke privatne stvari u pitanju ili proslave, onda bismo želeli mi da se opustimo. Milice, slušaj, moram da razgovaram sa tobom. Šta je, opet nešto vezano za Deda Mraza? Pa da. Znaš, večeras će taj Deda Mraz doći u našu sobu, a ja moram da razgovaram sa njim da mu prinesem sve tvoje želje. A ti ne smeš da ulaziš jedno 3 sata. Jao, super. E, recimo da hoću onu lutkicu u rozoj haljinici i album. Hoću. Samo obećaj da nećeš ulaziti. 3, pa skoro 4 sata. Dobro, neću. Tamo će biti moj drug Ivan. On dobro poznaje Deda Mraza. I još 2 druga, Petar i Mateja. Oni su Deda Mrazovi pomoćnici. Dobro, nema nikakvog problema, neću ulaziti. Da li imate poruku za Deda Mraza i da li verujete u Deda Mraza? Verujem u Deda Mraza iz prostog razloga, zašto mislim da u tako lepe stvari je potrebno verovati. Mislim da treba i održavati tu neku tradiciju, a održava je ceo svet, tradiciju prizivanja i tradiciju obožavanja na neki način, posebno deca Deda Mraza. Mislim da je to dobra motivacija i za roditelje, da tako koristeći Deda Mraza, da li on postoji ili ne, to ne bih sad o tome, ali da kupe poklone deci, da sa jednom nežnošću za novu godinu i da se uđe sa jednom nežnošću u novu godinu, da se poklanjaju stvari. Vidite, ja nisam nešto neki ljubitelj materijalnog i tako dalje, stvari mi nešto puno ne znače, ali taj gest da vam neko nešto pokloni, to znači da on misli na vas, to znači da se jednom posebnom pažnjom želi da vas usreći. E vidite, Deda Mraz je nešto što sve nas je bar jednom u životu usrećilo. A ono što vas bar jednom u životu usreći, u to treba verovati. Deda Mraz donosi poklone deci koje pobegnu sa časa klavira samo domaće zadatke. Da li poruka Deda Mrazu može da se pošalje kroz pesmu? Kakvu? Može da mu se pošalje poruka kroz pesmu, a pesma mora biti lepa i zanimljiva. Da li je Deda Mraz donosio poklone poznatim muzičarima? Jeste, donosio im je poklone, ali im je donosio nove klavire, na primer, ili nešto u vezi muzike. Volite da dajete poklone ili da ih primite? Da, dajem. Ne volim da primam poklon, uvijek gdje sam stidljiv. Čak i kad kinem pa mi neko kaže na zdravlje, ja sam za crveni prvo. Koji vam je bio omiljeni poklon koji ste dobili od Deda Mraza? Brat. Ja sam želeo brata i jedne nove godine.
kaže meni moja mama, kaže dobit ćeš brata. I tako sam ja bio jako srećen, zato što mi je bilo dosadno da budem sam i onda sam dobio brata i onda sam se sa njim družio i tako išli smo na planinu, na more. I da, danas me nervira do duše, ali tada je bio jako fin i dok je bio mlađi, bio ružan, jako ružan. Da onako debeo je bio, onako bi moj nekom reškam bio nikakav onako žut. Ovaj, međutim, kasnije ovaj, izrastao u lepog momka, sad je mnogo lepši od mene, i, ali me toliko više i nervira. Moram nešto da ti priznam. Uvijek sam zamišljao kako će da izgleda moj najlepši i najsjajniji ukras za jelku, gde nigde ne bi mogu da skupim. E pa vidiš, baš zato ćemo danas naučiti od stručnjaka kako se pravi jedinstven ukras za jelku, koji niko drugi neće imati. Meni roditelji uvek govore kako jedino što znam da napravim je lom u mojoj sobi. Da li neko kao ja može da napravi ukras za jelku i kako? Naravno, svako može da napravi ukras za jelku koristeći neke materijale koje već ima u kući. Da li je to nešto skupo, pošto roditelji su mi uskratili za džepar? Za neke ukrase čak i nema potrebe da išta kupuješ, već ih imaš. Možemo da pravimo ukrase od bilo čega. Možemo koristiti ovakvu loptu od stiropora, a ako je nemamo, mogu biti stari upohabani ukrasi. Za spoljnu dekoraciju možemo koristiti stari džemper ili neke majice koje su već i oštećene, ali rukave možemo koristiti ili celu majicu. U svakom slučaju bi trebalo da provučemo ili obuhvatimo sa materijalom kompletnu kuglu i samo bi je vezali. Da li taj ukras može da bude u mojoj omiljenoj boji? Možeš da izabereš boju koju god želiš, jer upravo od toga šta ti imaš, od toga zavisi u kojoj će boji biti ukras. Da li da dopustimo roditeljima da nam pomažu oko pravljenja ukrasa? Pod obavezno. I više ćete se zabaviti. Kako je Nova godina praznik za decu kad moja mala sestra, kad prođe pored jelke, poruši nešto. Kad otvara poklone, pocepa kesu. A kad padaju konfete ili je vatromet, uplaši se i plače. Ne kapiram, pa tu ništa nije za decu. Ja mislim da si ti isti takav bio kad si bio mali. U stvari, mama mi je pričala da si ti kao mali, kada ste bili u posjeti kod nas, razbio najlepši ukras na jelki, srebrnastu zvezdu. Pa vidiš, vidiš, treba ukinuti novu godinu za malu decu. Što si takav, sad si se setio da ukidaš novu godinu za malu decu kada si ti porastao. Uostalom, ako se to desi, onda nema ni jelke za nas, ni svih onih specialiteta i torti, ni Deda Mraza, ni poklona. Dobro, pristajem, ali hoću da mi se što pre ostvari želja. Da moja mala sestra poraste i da ne pravi više lom po kući. Baš volim vreme praznika, da se doterujem, a ti? Meni je sve to dosadno, više volim da sam u nekoj kućni garderobi. Ja ne, volim da dobijem poklone za ulepšavanje, šnalice, rajfove i možda po neku haljinu. To baš liči na tebe. Ne, to vole sve pripadnice lepšeg pola. Evo vidjet ćeš. Mirka, vi ste glumica. Da li volite da se ulepšavate i doterujete? I da li mislite da su praznici vreme kada treba da se ulepšavate? Pa ja mislim da svaka žena voli da lepo izgleda i da je doterana, sa zavisi ko koji stil voli, ali mislim da se to negde još vidi kada smo mi devojčice. Da li volimo više onako da imamo patike, da skačemo sa dečacima i da igramo lasiš, ili smo do onih devojčica što nosimo stalo neke torbice, neke karminčiće sa nama. Ja sam bila do onih devojčica što je uvek volala da ima neki rančić, neku torbicu, da imam neko labelo na ustima. Tako da ovaj dan danas mi je to negde ostalo i mislim da će verovatno i sutra moja ćerka isto takva biti, zato što gleda mene i negde nesvesno sakuplja sve to nešto kao što ja radim. Pošto imate decu, da li im pripremate poklone? Pa naravno da pripremamo poklone. Prvo, naravno, prođemo ona pitanja koja verovatno i vama roditelji postavljaju. Postavljaju pitanje ono da li ste dobri bili, ili ste zaslužili poklone. Da. He, vi ste situacije i kod mene. Što znači da sve mami i tate to rade. Tako da prvo onako se dobro ispričamo da li su bili dobri, da li su zaslužili, koji su nam planovi za novu godinu, šta će sve da urade u novoj godini, šta će da poboljšaju, šta će da promene. I onda kada sve to odradimo, onda uzmemo onako listu želja, napišemo šta je to što bi želeli za novu godinu da Deda Mraz donese i onda naravno pripremimo te poklone koje se lepo upakuju, stavimo ispod jelke i onda ja sa velikom radošću i sa nestrpljenjem očekujem taj 1. januar, ranu zoru, da oni otvore i da vidim njihova srećna i nasmejana lica kada otvore taj poklon i vide ono što su hteli da dobiju. Kako si proslavljao novu godinu kada si bio mali?
Pa moji su roditelji radili u pivari Trebisa. Oni nisu samo proizvodili pivo tada, ja sam iz jednog malog grada koji je industrijski grad. I onda smo mi dobijali za novu godinu, oni su dobijali od fabrike Jupi i Koktu. Jupi i Kokta su bila dva pića, jedno je bilo crno, jedno je bilo žuto. Danas mi imamo razna druga pića i druge brendove, ali tad smo imali Jupi i Koktu, to je bilo nešto neverovatno za nas decu. Ne mogu da vam opišem. Jupi, kad se pije Jupi, nismo imali priliku sa stalno to da pijemo, nije baš bilo ovako potrošačko društvo kao danas. I ovaj, mi dobijemo te neke gajbe i onda tog, kao za novu godinu, dobiju svi radnici, i mi smo bili presretni i onda smo stalno išli tako i onda smo se malo tako, bili smo mali lopovi i onda smo uzimali Jupi da popijemo kao krijući Jupi, znaš, Koktu. Eto, tako smo proslavljali. Onda tad je i bilo mnogo više snega. Nisam ja mnogo mator, ali vremena se brzo menjaju. Pa do samo pre 10 i 15 godina imali smo i više snega, već u ovo doba je bilo dosta snega, tako da smo se grudvali, skijali, sankali i tako. Da li smrznuti prsti od grudvanja teško sviraju, kako najlakše možda i zagraješ? Pa ja mislim da jeste teško i da zato može da prvo da sačeka da se prsti otopi i onda može da pravi muziku i da svira. Kako bi izgledala večera kad bi Deda Mraz došao kod tebe u goste? Premili bi palačinke i kako se zove, on bi nam donao poklone. Koju hranu Deda Mraz najviše voli da jede? Uglavnom šunku i božićne kolače. Da li svaka glumica mora da brine o liniji? I da li vi jedete kolače i tortu za praznike? Šta vi mislite, da li ja jedem kolače ili ne? Kako vam delujem, a? Pa kao da ne jedem. Kao da ne jedem? E, pa jedem ih. Vrlo ih rado jedem i ja volim da jedem kolače kao i svi ljudi, naravno, samo što kada dođete u neke godine, kada više niste tinejdžeri, onda morate malo da pazite šta i kada jedete. Rastko, ja sam čuo da si ti pojeo neki sendvič koji ti je napravila baka i da baka pravi najbolje sendviče. Reci mi, šta je bilo u tom sendviču? Šunka i kačkavalj. Samo to? Da. A neki namaz i nešto ništa? Jel se malo rastočkao onaj kačkavalj, rastopio pa fino ustima? Ne. Ne, nego lepo onako. A lebac kakav je bio? Frešak? Super. Jer zato volimo baku. Da. Či da vam ispričam šta sam ja, recimo, doručko jutros. Ali ovo je stvarno, da vam dam recept. Može. Ja volite prženice? Da. Da, prženice su lepe. A ne volite one prepržene, nego one malo da budu... Ili prepržene? Pa više volim kad su prepržene. Kad su prepržene, dobro. Evo, sad dva parčeta hleba uzmemo. Daš. I ono izmućkamo jaja. Tako da napravimo kao za prženice. I onda stavimo hlebac u jaja, da se on natačka, razumeš? I stavimo u tepsiju. Znate šta je tepsija? Ono što ide u rejon. I onda preko stavimo sir za topljenje. Preko toga. Ide malo voda, ide. Malo. Sir za topljenje, a preko sira stavimo tanku slaninicu hrskavu. Ili recimo neku kobasičicu, Rastko, šta misliš ti o tome? Neku kinu onako i tako dalje, ili šunku. I onda to lepo stavimo u rernu i pečemo na 200 stepeni. I kad se onaj sir istopi i kada ona slaninica postane hrskava, ti onda ono uzmeš posle jedno 10-15 minuta ili 20-ak minuta, ono parče, jel tako, i ti zagrizeš, a ono okolo hrskavo, a unutra točkano. A, jel vam se sviđa to? Hoćete da probate taj recept? I to se jede ujutru, naravno, i pre škole, da bi imao snage, da bi mogao postati ceo dan da radiš i da učiš. Jel vam se sviđa recept? Da. To je baš mi drago, bar neko. Da li si volio da jedi čokolade kada si bio mal? Ja sam, bile su neke čokolade, sinak moj, zvale su se Dado. Ozbiljno. Dado čokolade. Crvene, onako u crvenom omotu. To su bile, vi živite u Beogradu, Beograd je malo, to je malo drugačije, mi smo malo živjeli, jeli, u provinciji i onda nisu nam sve stvari, tada 90-ih posebno, bilo neko ružno vreme, nisu sve stvari i tako slatkiši stizali kako treba. Međutim, jednom stigne ta čokolada Dado, a mi imali blizu neku prodavnicu, zvali smo je Pelagijina prodavnica. Bila neka žena Pelagija, radila na kao kasirka, onako jedna žena, kad joj dođeš, ona kaže, račun, ti se prepadneš, Bog te jedva čekaš da platiš, sada pobegneš od Pelagije, razumeš, Pelagija grozno.
Ali dobra žena inače, nego ovako bila nešto tako nadrndana, vajda neki muž, ali otkud znam, Bog te pita. U svakom slučaju, Pelagija bila, mi smo svi se bojali od Pelagije. Međutim, dođu čokoladice Dado, a Dado čokoladice, dragi moje rale, imale okolo čokoladu, a unutra oni mlečni. Znaš ono, ko danas što imate ove neke paze, e tad je to prvi put došlo. Ono kao unutra bela čokolada, a okolo ovako. Jao, majko. E, to sam voleo da jedem. Ja ću 3 dana biti sama u sobi. Doći će moja drugarica Una. Ti, naravno, ne smeš da ulaziš. Čekat ćemo deda Mraza da dođe. I reći ću sve tvoje želje koje želiš za novu godinu. Baci kosku. Da li će se deda Mraz obradovati ako vidi da smo sve ukrase mi pravili? Naravno, bit će mu veoma, veoma drago. I vaši ukrasi će biti, naravno, posebni. O, pa deda Mraz dobije najviše poklona od sve deci. Zamislite kad bi svako dete na svetu deda Mraza svako novogodišnje veče poslalo po poljubac i ljubav, sreću i veselje. Da li ove ukrase možemo da damo kao poklon, na primjer baki ili deci? Naravno da možete. Možete dati kome god želite. I slobodno stegni. Slobodno, slobodno. Tu ćemo svašta nešto lepiti. Odlično. I da zavežem ovde. Može da zavežeš u čvor. Ali ćemo da napravimo duše. Ovde čvor. Da. Odlično. Odlično. U svakom slučaju mašina nam olakšava mnogo i naravno dekorativnije je sve. Vi možete da pravite cvetiće, da isečete jednu traku i samo da zavrtite i da napravite bukvalno jedan cvetić, samo da se skoncentriše u jednom delu i da zalepite. To je sasvim izvodljivo. Oni mogu i da se ušivaju. Mi ćemo sada koristiti lepak i da naprave oni drugačiju formu nego u tom stanju kom su. Da je to okej. Dobro, hoćemo sad neki cvetić? Može. Samo ga savi, a lepak će da odradi onaj ostatak koji želiš. Slobodno više puta pritisni. Okej. Okay. Eto ga. I rukicama ćeš ti ovako da ga malo namestiš. Aleksa, možeš još malo da nam daš. Samo skloni prstić. Okej. Okay. Odlično. Malo smo ga samo podigli. I kada staviš manje šneki. Pa dobro, možeš i šarkicu. Može. Okej, i sad samo jako pritisni šišarku. Da se ona tu. I to je to. Kakvi su praznici bili kad ste bili mali? Pa isti kao i danas. Ja dan danas volim dete, jer ja sam nečije dete, jel? Tako da ja volim da meni moja mama stavi neku sitnicu onako ispod jelke. Tako da i tada sam se radovala i tada smo imali priredbe u vrtiću, posle toga u školi. I uvek smo se radovali jer nam dođu bliski mame, tate, bake, deke, dođu onako komšije, svi bliski naše ljudi, pa to gledaju, pa onda sa uživanjem gledaju ono što smo mi spremili u vrtiću ili u školi, pa je to radostan dan, pa onda se ne ide u školu, što je isto super, malo odmora, jel da? Evo vidim, Uroš klima glavom. Tako da, u principu, naravno da sam se radovala praznicima i dan danas. Lepo je to kad je grad lepo okićen, kad su svi raspoloženi, kad imamo te neke keksiće koji se uvek spremaju za novu godinu, puno slatkiša. Kada putujete, jel kupujete svoje i deci poklon? A da li tebi mama i tata kupe nešto kad odu na put negde, a? Ja mislim da da. Ne. Ne kupe ti? Jao, a baka i deka? Donesu barem nešto. Barem da. Čokoladu. Da. E pa tu su baki i deke da razmaze decu, a mama i tata su tu da vaspitaju decu. Pa kupim, da, zato što ja čim dođem kući, na primjer sa neke predstave, ako igram van Beograda ili baš na odmor, ne mogu da idem sama jer je normalno da vodim kao majka decu. Tako da kada se vratim kući, vrlo često me naravno pitaju šta si nam kupila, šta si nam donela, a ja pošto znam šta oni vole, potrudim se da to uvek neka bude sitnica, da oni vide da sam ja i tamo kad sam bila negde, a nisam bila kući, da sam mislila na njih, tako da kupim. Nikad to ne bude neka krupnica, nego neka sitnica. Krupnice su više za rođendan ili novu godinu. Koja je vaša omiljena uloga?
svaka mi je draga na svoj način. Sa ulogom Sofije u Anđelima 2 sam počela i ona mi je draga, mi je to eto prva uloga, prvo neko moje filmsko iskustvo, onda Janja iz Ljubav, navike, panike mi je na svoj način draga. Evo, jesi gledala seriju? Ti se dopala? Da. E, tako da, eto, u principu, ta mi je draga mi obeležila ceo period srednje škole, onda sam posle igrala kod Ljubiše Samardžića dosta nekih uloga. Tako da svaka uloga mi je na svoj način draga ili je bila u nekom momentu mog života, obeležila jedan deo moje karijere i tu sam upoznala neke ljude i dosta toga naučila od starijih glumaca i od reditelja. Aleksa, sad ćemo ti i ja da napravimo jednu kuglu. Isti ćemo materijale koristiti, tako da možemo da zavežemo taj vrh. Možda bih ja mogla da ti držim. Jako. E, to. Tako. I možeš još jednom da ga zavežeš. Evo, okej, da krenut ćemo. Ajmo sada dalje. Pripremili smo, već smo isiskali elemente i grančice. Vodi računa, da baš ne pripaš prstićima. E, tako da, odlično. Dobro. Okej. Izgleda kao pravi sneg, a ukoliko koristite sneg u spreju, onda bi bilo dobro da prethodno nanesete sprej, da pustite malo da se osuši, pa tek onda da dekorišete. I naše kugle su gotove. Da li verujete u Deda Mraza? Pa verujem. Verujem zato što je Deda Mraz jedan dobri dekica koji nagradi sve one koji su bili dobri i uglavnom su to sva deca. Svi mi imamo neke svoje nestašluke, tako da apsolutno da. Pogotovo što ja igram dosta u dečijim predstavama i onda kad dođe ovaj period nove godine, ja onda igram i u dečijim novogodišnjim predstavama, gde naravno na kraju se uvek pojavi Deda Mraz i taj kostim Deda Mraza mi je divan i nekako ono njegovo ho, ho, ho mi uvek nekako simpatično izmami mi osmeh na licu kao što je i vama, tako da verujemo Deda Mraz. Da li imate poruku za Deda Mraz? Za Deda Mraza? Da nam dolazi više puta godišnje. Eto, ja bih ga to zamolio. Da imamo, recimo, i letnje mraza. Da nemamo samo Deda Mraza, nego i letnje dedu. Dedu letnje. Kako biste vi, ajde, kako bi ga nazvali? Letnji deda, ne može. Deda Mraz, deda let. Možda ovaj dolazi na ovim irvasima, a da ovaj leti, recimo. Deda let. Evo, recimo, to bi bilo lepo. Deda let koji dolazi leti. Da li bi mogli da nam ispričate neku anegdotu iz života ili nešto smešno i veselo? Pa bilo je dosta toga. Ja sam sa 13 godina snimila svoj prvi film, tako da sam tad bila onako još devojčica. I svašta mi se dešavalo na tom snimanju, jer nisam imala iskustva, nisam imala naravno ni neke godine da sam životnog iskustva imala, tako da svakakve gluposti sam ja pravila na tim snimanjima, ne naravno namerno, a u privatnom životu, pa naravno desi se to, pogotovo sada kada imam malo decu, pa oni svašta onako slatko i simpatično govore, pa onda se ja vrlo često više njima smejem nego neko meni, jer oni sad u ovom uzrastu svašta onako simpatično i smešno kažu, pogreše reč, iskri krive slova, promene slova, zbune se kad nešto treba da kažu, tako da s njima se sada više smeje. Da li možete da nam ispričate nešto veselo i smešno? Ne znam. Veselo i smešno, ne znam. Morao bi da se ovaj prisetim. Ne znam šta bi ispričao, čekaj, moram da se setim. A hoćeš neku priču da ispričam ili... Ili nešto ovako? Smešno. Nešto smešno. Vidiš, Rastko, ti si mene sada nasmejao, tako da, ne znam, ja ako se nešto setim, ja ću ti to naknadno ispričati. Sad stvarno ne znam, ne mogu da setim. Sve je ovo smešno, moj Rastko. Sve je smešno, kad porasteš, samo će ti se kasti. Vidjet ćeš koliko je smešno. Znaš ti da ispričaš neke vice? Znam. Ajde. Učiteljica pita sina jednog trgovca koliko je 5 i 6, a ovaj odgovara ili kad se kupuje ili kad se prodaje. Ha,
zaboravite da je tokom praznika dozvoljeno da preterate sa šljokicama, sa muzikom, pa i sa kolačima. Iskoristite nekih od naših predloga za zabavu ili nam pošaljite vaš predlog preko naše Facebook stranice RTS Zujelica. A ako ste nešto propustili, pogledajte nas i na našem YouTube kanalu.